Jubilarna olimpijada trećeg doba održana je pod sloganom Za aktivnu i kreativnu starost. Ove godine okupila je rekordni broj učesnika. U Banji proteklih dana gostovalo više od 1200 penzionera iz svih opština Srbije. Cilj ove svojevrsne olimpijade je da promoviše umešnost življenja u penziji, zato je možda ovo jedina olimpijada na kojoj nisu važni rezultati, pa su svi učesnici ujedno i pobednici. Ova manifestacija ima podršku Ministarstva omladine i sporta. Mislim da ste vi jedan odličan i svetao primer, zato što znate da zdravlje i rekreacija utiču na zdravlje jednog čoveka kroz čitav život. Ono što je važno da i Ministarstvo omladine i sporta prepoznaje, pogotovo taj rekreativan sport, a vi dajete nam primer, jer 60% ljudi u Srbiji nema ni nedeljno jedan sat fizičke aktivnosti. Program jubilarne 10. olimpijade sporta, zdravlja i kulture trećeg doba nije bio bitno drugačiji od prethodnih. Takmičenje u košarci razumljivo podrazumevalo je slobodna bacanja, u fudbalu penale, a moto štafete je bio brzo hodaj, ali ne trči. U organizacionom odboru kažu da je 10. olimpijada bolje organizovana od prethodnih i da znaju kome treba za to da zahvale. Zahvaljujemo prvo pravilnik o društvenom standardu koji je usvojio upravni odbor Republičkog fonda zdravstva, jer je on želeo da vi budete ovde bar po tri čoveka, da ne kukate i da ne tražite novac od onoga koga ne treba moliti, nego da možete bar ekipa mimo štafete da budete ovde. I odazvali ste se, neću prozivati ko se odazvao, ko nije, i to je dovoljno. Poslednjih 5 godina domaćin olimpijade trećeg doba je Vrnjačka Banja. Kako stoje stvari, tako će i ostati. Pre 5 godina imao sam i zadovoljstvo i veliku borbu da olimpijadu trećeg doba dovedem u Vrnjačku Banju. I uspeo sam u tome sa svojim kolegama i drago mi je da je svake godine sve veći i veći broj učesnika. Olimpijce trećeg doba i njihove domaćine posetio je predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Božidar Maljković. Podelio im 1500 diploma zato što ne odustaju i poručio: želim vam da se sledeće godine ovde vidimo u istom broju, a oni koji ne dođu, neka im izostanak bude opravdan.